Malo iznenađujući težak meč, ne mogu reći da nisam očekivao da će dati sve od sebe, jednostavno malo je lakše od mene što se tiče kilaže, ali jako je htio pobjedu, ima stvarno dobar skor 10-1, vidi se da nije bez veze 10 pobjeda nakupio do sada, tako da evo na kraju dao sam i ja sve od sebe i otišao je u moj korist ovaj put i drago mi zbog toga. Ovako moj plan što više borbe odraditi ovu godinu, pošto nije nam iskustvo, ovo mi je peti meč, peta pobjeda, puno protivnika mi je otkazalo. Sad, ove godine planiramo odraditi još bar 3-4 meča, ubilježi sve pobjede pa će vidjeti dalje. Mislim da svaka borba imala svoje čari, svoje draži. Možda je publika očekivala više nokauta ili malo više da bude stand-up borbe, ali MMA je takav sport, nepredvidiv. Ako ste vi dobri u stand-upu, a ja nisam, naravno da ću ja da spustim borbu u parter da bih vas ja pobedio. Tako da, ako analiziram sve mečeve, mislim da je jedno zaista pravo sportsko borilačko veče koje zaslužuje Zlatibor i Srbija i Srbija, i ja imam jednu obavezu prema svim svojim borcima i trenerima da se zahvalim na srdačnom dočeku. Preneli smo da su zaista momci ovdje se prijatno osjećali.